Da. Loše, ali šta da radiš? Maju, ti si imala sve u životu i jela govna. Pa nije baš tako, Kiki. Šta pričaš? Pa mene tako i samo čuo od 15 meseci. Dobro, ali ti je davo sve. Pa jesam, šta znači to imaš sve, a ne možeš nešto... Nije sve u tome, mene baš briga, ja nisam materijalist. Znam. Ove su suvi materijalisti. Mene boli dupe. Ti znaš da sam ja i njih izdržavala. Ove samo da se pokupaju malo garderobe i nekog stana, bilo gde i bilo kakvog. Da su uvale. Montažne kuće, montažni stanovi, bilo šta. Da. Ovča, borča, sela, po sebi nije bitno, samo daj. Nisam ja juče skočila za ono, za e, za onog. I da im bilo ko napravi dete. To ne mogu da shvatim. Moj otac je rekao, gledaj u ženu ko u konja, u zube, u kostu, da ti rodi bre jaka, šta meni ta žena. Pazi ovo. Nemoj neka mitiljava bre, deca će ti biti mitiljava. A zamisli ovaj koliko je kvaran, ovaj od ove. Izjavio u spoljnom svetu, baš me briga, to sam rekao juče, zato sam se onako odreagovala. Uzeo je takve usta i rekao koliko smo mi incestoidna porodica, ovo ono. Ko, kupusar? Ne. Od ove? Žrtva. Pa kupusar, mi zovemo kupusar. Da, kako smo mi u nekoj relaciji. Zamisli da to prevališ preko usta. E, čekaj. Ne, čuo sam ja i da sve razumijem. A čekaj ti pitanje, tebi to normalno? Pa vidjet ću. Da takvu stvar izgovoriš, monstruozno. Pa vidjet ću, brijanje na suvo, pa vidjet ću. I zato sam ja popizdala i rekla... Neću ništa da pričam ovdje, znaš, beleže. I rekla sam, jebote, ti odmah udaraš na porodicu, zašto tako... Znaš, čemu to? A zbog ženske svađe? Uduna, pička ti materina, pa kak gardošu prsno. Zato sam još skočila, inače ne bi je tako odreagovala. Ali jebote, ne možeš da misli kao, ideš kao da, što ne znam s kim sam... A to su debili, bre, kao zamisli, tak je kao... Idu po realitijima, lepi mladi momci skupljaju kurave koji su svi prejebali i odjebali. Pa ona bar nije prodala veru, iako je već, ona kaže, ja sam ološ, ološ. Ali ovaj je... Ma daj pre. Užas, užas, užas. Mislim da je to baš onako... Koje su to priče jeftine. Balon priče jebot. Koga ljudi podržavaju? O tome ti pričam. O kome misli da su mučenici koji zaslužuju kao njihovu podržu? Jako ko kurac jebot. Pa žrtve. Da me podržava baba iz Prženjevca i da me fanatički smata da sam ja jadan mučenik kome treba pomoć. Ma ne treba mi, gospođa, ništa, nisam jadnik. Ostavila me žena. Pa to je dobro za mene. Treba da nađem novu, lepu, mladu negde, da mi rodi decu, da dignem porodicu, da školujemo tu decu. To je poenta. Gde se od krša pravi auto? Pa pokušavaju. Možeš staviš nov motor, džaba, brate, mene. Kilometraža je užas. Sve znaš. To nema traume iz života, nikad ne prestaju. Posvađat će se oko kućnog budžeta. Kurva se vraća kurvi, kreten se vraća kretenizmu. I tu nastaje minus i minus bum. Pritom nesnađen za život, nesposoban za život. Svi su oni... Nesnađeno u vremenu i prostoru. Kaže za mene, kaže TikTok mafijač. Po što? Alo, za 3 meseca 57 milijada dolara. Pa zašto su ljubomorni? Zašto oni to tako ne mogu? A pazi, nikom ništa ne tražem, sprdam se, igram igrice, šalju se ikone, no, zamisliti to. I tu. I kriminal, i normalno, i legalno, i trange frange, i ovako. O kome se ti čovječe prada, što te boli dup? Ne, ali ceo život traje. I onda se izrodi neko nebitno biće, koje je nebitan sebi jebote, a ne drugima. I misli da je bitan. I onda kad mu se sve koske polome, od glave do pete, i ostane u kolicima zauvek, onda kuku, lele, tužioc, ubiše me. Šta sad kukaš? Jesi rekao to i to? Ostane iza toga. Pošto ovo je rekao da bi rođenog brata vidio u kanalu, čemu dalje se priča? A šta, brat? Ovo on na porodicu, pa to su... Pa čim ti nemaš empatiju da 5 godina pozoveš? Pa to sam ja rekla, zato sam... Ti si ciganka, muslimanka, šta god, zavoleo sam te. Ti tvoje i ja svoje, poštujemo se. Ali da menjam,
da bi ja tebi dokazivao ljubav, da promenim grobove dedove? Nikad. Zašto? Što nešto smatram da je bolje od onoga što je cela moja familija bila, rod i porod i soj. To ja ne mogu da skapiram. Moram da se rodim opet sa mozgom degenerika da bi mogo tako nešto da shvatim. Pa ne može, neshvatljivo je. Moj drug voli muslimanku jednu, Eminu, s njom je ceo život, ima 6 deca. Nikad ona pomenula svoju veru, nikad on. Ona slavi svoje, on svoje. Pa šta je tu strašno? Do kraja života, evo, 37 godina su u braku. Nema pomene. I zezamo se. Mi nju pitam, jel bi ti promenila, čudo nisi promenila, onda nije promenila. To nama nije bitno. Naravno. Mi smo sad kao jedno biće. To nas ne zanima, vera nas ne zanima. Ne moram nikad da se poklanjam, ne moram nikad da se prekrstim. Takvi su ljudi. Kad ti smrad, ti radi stvari koje su neopravdive, koje su van pameti. Nemaju opravdanja. A ne ljubav prema nekoj koja će, mislim, kao i sad ovo. Vidiš, nema perspektivu, nema budućnost. Nema. Koji Adam i ova Tamara? To, budućnost. Imperiju, kaže. To mene, hoćeš ti kažem nešto iskreno. Kakva imperija? Vidi, ali pazi, nije zaslužila ona uvrede. Nikoga ona ovde nije ništa lošo uradila. Naravno, ona nije. Ali ona je rekla meni u pušonici da on mlohav, da je kurcu ne valja. Što je prihvatio onda takvu? Znači, njegova greška, ali tako? Šta tražiš devojkama koji ima tako mišljenje? A to ti kažem. Ali one uvrede... Što kupusari prihvatiše, pa bili godinu i po ovaj pet, ovaj godinu i po i onda ništa. Pa? Gde su deca? Gde su te... Istrošeno vreme. Zidane kuće, ne montažne. Gde je život? Od nule, okej. Svi smo krenuli nekad. Sa 17 godina došao s 2 ključa kući. Tata, ovo je moj auto, ovo je moj stan. Ako vam treba, tata i mama, imate gde da spavate. Ne samo ja kod vas, vreme je se promenilo. Podakle ti, sine, nije bitno. Da. Možda sam i uradio nešto što nije trebalo, ali sam sad svoj čovek, što se toga tiče, materijal. 10 godina, najjači stan, 350.000 maraka uloženo. I stajao sam i plaćao se samo infostan. 10 godina. Niti sam ga iznajmljivao, niti ništa. 2 puta došao moj drug da jebe i živjela moja majka sa mojom sestrom i njeno 2 dece 4 meseca. Za 10 godina. 350.000 maraka 93. godine dato za njega. Na Lazarovo ime. Naravno. Dođe pajdara kao i te njihove. I proda ga posle 11 godina za 75.000. Parče, 12 kvadrata predsoblje, 24.000 labrador, mermer. Gde? U Staničkoj 165. sprat. Dan danas sve stoji.